ima, mi ga je vratite onda na naziv tušek. On ima ovaj, bukvalno dva jezgra, ima to ekotel jezgra koja je onako malo tvrđa, a od gori imate onako talasistu memorijsku penu, tako da možete prosto da izaberete jedno stranu koju ćete vidjeti spavati. Pored toga, ovaj, postavite naš počasni član kluba 5 zvezdica. E, to mi je najbitnije, da li ću ja postati vaš član počasni tamo kod vas? Ja kad dođem, hoću da me ispoštujete maksimalno. Pa nije problem nikakav, zato što postavite počasni član sad kluba 5 zvezdica, onda ćete imati dodatne popuste na ovu... Ma ne, go, nismo se razumili, ma ne treba meni da ja budem posebni popust da imam kod vas, mene to ne zanima popust, eto ti uzmi popust, meni to ne treba. Nego ti kam da li ja da si budem član vaš, jer drug član kad se pojavim, hoću da daš u kaput, ću se obučem kaput. Pa dobro, možete, zašto da ne? Ču da nesem 100 grama kaficu pa će popijemo. Aha, pa možda, ako bude nekih prijema, gospodine, pa možda. Ja se, evo, sad sam u kaputu. I plus imam i cipele, lakovane. Eto. Šimike nosim sada. A znate šta, gospođice, kako se zovete vi? Sonja, a kako da ja dođem do dušek, znaš šta me zanima? Izvinite, možda malo nije vulgarno, ali intimnije malo da vam kažem. Ja kod mene to malo uvećano, znaš. Pa uvećan mi je malo više, znaš. Ovo, razumete šta. Međutim, teo sam da li to ostaje kad legnem na stomak, da me ne ubija, da mi ne smeta to, nego tako da mi lepo bude. Neće vam smetati niko. Znači neće da smeta, tako? Neće. Kad se budemo krenuo na stomak. Verujte mi, ništa neće vam smetati. No da, i tebi ne bi smetalo, a što bi smetalo na dušeče? Jeli, a kaži mi, a koje boje dušek? Kakve će boje biti, ovaj, bele? Sad, da nije belo, ja ne mogu, nije u modu bela boja. A imate onako na teget višnju? Neku navlaku od gore, kakve god hoćete vi boje. Ne, ma nije onda to fazon, ako je samo, hoću si ja baš na dušekac i legnem da se opružim, da mi lepo bude. Pa lepo će vam biti, vi ne stavite od gore neku navlaku boje koje vi želite, pa da vam bude još... U stvari, ako je udobno, ja bi više voleo da ga mi probamo dušek. Jel da? E, pa lepo. A recite mi koja bi vama dimenzija odgovarala onda? Pa meni dimenzija nije bitna. Evo, pa koje standarda dimenzija? Recite mi na kako vi ležaj spavate, kojih je dimenzija vas postojeće vaš? Pa šta francuski ležaj, pojma nemam. 2,5 puta 2,5. Pa najobičniji francuski ležaj, zašto? Aha, pa dobro, to je onda ovaj, i mi imamo 180 puta 200 ove dimenzije. Pa dobro, nema veze to što je, to će ga nabijemo do zid. Pa to je taman od gore da stavite na vaš naddušak, bitno je da vi legnete na njega. Ma i ti kad bi legla, ne samo ja. Zajedno sa ovaj, naravno sa ovim člancom u klubu koji dobijate onda dodatne popuste, to bi vam izašlo 16,980 dinara. Kako, mene su pre nekoliko dana zvali, rekli su mi da je 18,000, kako je sa to? Ne, 16,980 dinara. Ne, 18,200. Pa ja vam pitam... Pa onda nije, onda nije original, onda kod vas, nešto muvano tu. Jer ima ne Dormeo, ima, razumeš ime... Ovo je jeftinije nego što su vas zvali, e onda... Ne, vaš je, ti si jeftinija, ti si mi baš fina. Pa eto, ove kako se zove, kažem... Pa meni onda to više odgovara. 180 puta 200... Ne odgovara mi dimenzija, ne može se uklopi u krevet. Kako ne može da se uklopi? Pa tako što gospođa je moja 120 kila. Ko bure. Ko bure? Ko bure. Kude ću ona? Kude ću ja? Nikakav problem to nije. Kude ću ja? A sad dva dušeka pa veliki ništa. Ima nešto manje tako nešto, tako fino. Pa lako je vama, gospođo. Vi ste sigurno lepi vitki. Koliko si visoka ti? Ja sam dovoljno visoka, nemate problema koliko? Nikakvih. Koliko ste visoka? 168. A koliko ste teški?
56. Taman za mene, taman, taman. Pa eto. Pa je majke mi. Ajde ovako, ja ću da obučem kaput i cipele lakovane šimike i dolazim ja kod vas. Čim dođem ja kod vas, ti se, kako se vi zovete? Kako? Sonja. Sonja. Sonja, da. Ja sam te zapamtio po glasu, imaš mnogo lep glas. Pevaš i ti negde, pevaš i negde. Treba se okušaš, što ne ideš u Zvezde Granda? Imaš lep glas. Sigurno bi bolje pevala nego ovaj sve. Pa ovo je provukao malo glas. Pa tako, pa malo imaš pesaka od ceca. Znaš? Pa ceca. Pa da bome onako pesak u glasu. Da bi mogla odmah u Grand, dobro. Pa moraš, prvo malo ko Žiku i Sašu, pa posle u Grand. Šta kažete? Pa znate tako kako ide to. Pa da, naravno. Ove, ništa, ove, čućemo se nekom i drugom prilikom, ako nećete ovo da vam stavljam, da imaš... Znate kako, znate kako, da vam kažem, samo budite na vezi. Ne bi bilo loše da me zovete vi na drugi broj, daj lagerov broj. Na drugi broj da me zovete, i pošto ću ja sad ovaj broj da isključim, i ne bi loše da vam dam ja moj broj, drugi, na koji sam dostupan uvek, jer ovaj nisam dostupan, pa ćemo se dogovoriti tako. Znači, moje ime je Vladica, 063. Dobro. 41. 4. 41. 41. 55. 55. 24. 2, 3. I samo me nazovite, fini me da mi ostane tvoj broj da zapišem Sonja Beograd, Dormeo. Dušepci. Dobro.